Pre polaska smo molili da se okupamo na jedan veoma čudan način. Mami! Mama! Rekao ti. Ne! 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 Šta je ovo? Sad ćemo da mirišemo. A? Guta me! Jej. Daj vidjet sa strane. Destroy me! Destroy me! Yeah! Ja! A, gut, gut! Schrappen Sie Deutsch! Gut, du bist Rebe! Rebe, du bist Rebe! Yeah! Ko sam puku! Toto! Yay! Sad full! Tra-la, bro! Tra-la! Tra-la-la-la, bro! Evo na Chevrolet! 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 Evo ću Narniju! Đole putuje u Narniju. Zazmori! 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 Nećemo copyright zbog tvoje Narnije! Nećemo Narnija! Ne upotim na ruku, ne vidim. Ne mogu, brate, zato zbog ovog. Koji si smekeri, gospodin Luka? Ko smije da podigne? Niko nije očekivao ovo tebe. Nikola, aj otvori. Samo šiber. Da. Šiber. Nemoj! Ne, nije, nije zatvorena, ne bi imao staku, bro. Šiber! Šiber. Tornado! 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 Da, šiber je stilio, šiberu je. Tipno sam. Tijem tako se. O, usisat će se. Dosta zabave za jedan dan. To je to bilo našim nastupom. Nadam se da vam se svidjelo. Ovo je bio Kragujevac. Laku noć i doviđenja. Yeah. Evo nas, Presli. Sad smo u šumi. Naplatnu rampu. Naplatnu rampu. Za puterinu. Da. Šumice. Čekaj sam u fokus, evo ga. Prenijeli smo kilo koksa. Ne. Nisu nas provalili. Sad se krenuo sve ovdje u torbama. Sve, sve tu. Monitor za nastup. Ovdje je stalo tri kompjutera, pet monitora i jedan Bogdan. Jedan? Bogdan. Bogdan za poneti. Mute mi u džepu. Ovaj bi... I puno svima ljudi! Niks... Evo ga, fokus! Jeeej! Ajmo... Da ste bre ljudi! Pogledajte ko je to! On preklipa ovako. Da! Malo i toga. Da ste bre ljudi! Da ste bre ljudi! To je Bogdan, jedini intro na Vulkanu koji... Još malo pa smo stavili ostao još neki 20 km. Nije ni to. Jej! Ok, ovdje je... Evo ga, jej! Šumice. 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 Aj, skreni malo da. Skreni šumice. Da igramo Minecraft uživo. Đole, pokni preživljavanje. EP1, Đole. Više, mogu da slovim drvo sa rukama. Da, da, samo što ne bi preživao. Što bi, samo opuštam. Jedu samo čak. Čele drifte. Skuplje pojene ku Need for. Ja, koliko se sećam, nas niko nije obišao. Da li nas je neko obišao? Jeste onaj kamion. One cika na frezi, one. Niti ovo. Milojko, one. Milojko. Jej! Kad smo došli u plazu, našli smo Muđu. O, vidite koga smo došli! Evo ga, Muđa! Gdje si, brate? Šta imaš? Ovo je bilo sa Boski. E, Bogdan došao? Nije, ostao me zvao, brate, taj ljudi ko se ne izgubi. Moguće. Posle kratkog vremena došao i Bogdan, pa smo odigrali jednu partiju bilijara i malo tukli krušku. I zavrti kru! Evo ga Muđa! Ajmo! Dok ti je velika igra? 904 silan je rekord! 700!
10. Kad ima nade za mene? Otišli smo i u Mek da jedemo. Ja sam u Soli. Ja sam u Soli. Nebitni. Evo ga Đole. Nebitni. A onda krenuo je nastup i sa nastupom veliko ludilo. Posle nastupa, jedno još veće ludilo se desilo u Plazi. Ovako je bilo u Plazi i van nje. Htio se zahvalim svima koji su bili na nastupu. Isto bih želeo da nastavimo ovako sa nastupima, da bude još više vas, da bude još veći nastup, još duži, da bude još veća soba za nastup i sve u svemu hvala svima koji ste bili tamo. Ovo je meni ludo, neko je rekao: "Hej, ne možemo se slikamo sa Full TV-om, Uđom i Srbijanom, ajde se slikamo sa Ćaletom od Full TV-a." Jej!